Zajedno, da nas bude više ako Bog da. Ovo je naš jubilarni 5. skup. Ja ću sada nazdraviti da izlovimo kolač, da odredimo domaćina sljedećeg našeg susreda ako Bog da. Živjeli zdravi se! Ajde, Jovan. Ajde. Hristos među nama jeste i biće. Hristos među nama jeste i biće. Hristos među nama jeste i biće. Gledaj Nikola, izlomi djetka. Evo nož, nisi. 2,5, 4/4, ajde. Komada koliko izaje 380 dobrih časa. Koji čas predblagi se rodio među nama, se dogodio s nama, sestrio u pomoći nam bio. Gdje se ovaj Ljebac spasio, tu se Isus glasio, gdje se ovaj Ljebac pekao, čuj našim domaćin blago stekao. Bog te živio. Blago koje, Gospode, drago. Eto, toliko. Kako si ti rođak, kako pametan, pa znaš ko će znat za... A gledaj sad što zna, gledaj ovo sad. Da budemo živi, zdravi, veseli, da s ovih poženje koji nisu, da dobijemo više ljudi. Zdravi ste svi tako. Ja kažem da se poženi rođak, Kao domaći. ja kažem da se poženi... Oni što nisu, jel da? Zdravi oba, koji ste ja čise? Nema veze. Desno. Sve. Evo ja sam mislio desno, koji ste ja čise? Desno. Zdrav rođak. I nisam za tebe sad. Jes. Ja sam za tebe Dajića, pa Da ti bude sretno i često. pomoć Bog svima. Bog ti Pomogne Gospod Bog i današnji. Svaki dan. Da nam bude sasrećom naše veselje današnje. Da vam veselju puno godina. Bože daj. Do godine ako Bog da, Bože daj. da budemo mi domaćini. Bože daj. Bože ti zdravlje svima i bit će. I da nas bude više. Obavezno da nas bude. Kad su Jevreji se mogli pozdravljati sa dogodne u Jerusalemu 500 godina i doživjeli da bude njihov Jerusalim. I mi ćemo Ako Bog se posebno morate potruditi s Đorđinovci. Biće. Nemoj nas, pa ima se manje kad mi nismo prozivali. Je, Nismo prozivali. Ajde, Zoka, nazad dođe.